Ne znaš tačno kada si prvi put zadrhtao pred večnim pitanjem ko sam ja, ali znaš da nije bilo u jednom životu, već kroz mnoge. Duša tvoja, putnica kroz vreme, nevidljiva niti što povezuje nebo i zemlju. Nosila je u sebi i krst i lotos, i molitvu i tišinu, i sećanje na svetlost, čak i kad je hodala kroz tamu. U hrišćanskoj tišini si čuo šapat milosti, u istočnom miru otkucaje večnosti. I negde između tog daha počeo si da se sećaš, ne kroz reči, već kroz osjećaj, da si više od tela, više od imena, nacije, istorije. Ti si dah, udahnut iz svetlosti. Rođen si ovde, među ljudima, ali ne po prvi put. Nosiš u sebi mudrost predaka, ali i tišinu neba koje te zove kući. Nisi ovde da trpiš, nisi ovde da se izgubiš. Došao si da se setiš, da pronađeš most između srca i večnosti. U hrišćanstvu ti je rečeno: kraljevstvo nebesko je u tebi. Na istoku si čuo: sve što tražiš, već jesi. A sada, u ovom trenutku buđenja, duša ti šapuće: vreme je. Nije ti potrebno savršenstvo, niti da znaš sve odgovore. Dovoljno je da staneš i da saslušaš to tiho prisustvo u grudima. Ono ne viče, ne zahteva. Ono čeka. Čeka da prestaneš da bežiš od sebe. Duša te ne osuđuje. Ona ne zna za sramotu. Za nju i greh je put. Jer kroz grešku učiš. Kroz pad rasteš. Kroz gubitak nalaziš ono što je stvarno. Možda si bio vernik, možda tražilac, možda izgubljen u haosu sveta. Ali sada, kada ovo čuješ, znaš da nisi zaboravljen. Zemlja te oblikovala, ali nebo te poziva. To svetlo koje osjećaš, to si ti. Tvoj pravi dom nije ni ovde, ni tamo, već između zemlje i neba, gde duša slobodno diše, gde ljubav nije religija, već istina, gde Bog nije ime, već prisustvo. Ti si to prisustvo, ti si to sećanje. I više ne moraš da se boriš da postaneš ono što već jesi. Dovoljno je da se setiš. Duša te čeka, ne na kraju puta, već na svakom tvom dahu. Zato zatvori oči, osjeti je i znaj, još uvek si na putu kući.